Zamračen i rashlađen životni i poslovni prostor tokom vrelih letnjih dana više nije izuzetak, već pravilo. Serviseri klima i rashladnih uređaja kažu da je većina Kragujevčana klime ugrađivala poslednje decenije, kako je Srbija dobijala sve toplija leta. Istovremeno građani su obnovili aparate, pa su nove generacije takozvanih neledećih frižidera i zamrzivača olakšale život, jer daleko efikasnije smrzavaju hranu i piće, što je tokom leta najpotrebnije jednoj savremenoj porodici. Pa to je standardna priča, dakle, čim počnu ovako jako topli dani, skoro nesnosne vrućine, da i pritisak na nas koji prodajemo građanu klime je nešto veći. Nije to kao ranijih godina, znači, završio se taj posao, ali imamo nove stanare, nove stanove, e, u te ugrađujemo nove klime, dakle, ispašavamo se na taj način ovih prevelikih vrućina. A u hladovinu dnevne sobe treba uneti osveženje. Tokom poslednjih sedmica trgovci potvrđuju da se promet sezonskih artikala uvećao. U 13 prodajnih objekata Trnave promet, prodaja vode, sokova i sladoleda je utrostručena tokom vrelog talasa. Rasklađuju se Kragujevčani odlično. Ne može kasirke da postignu kad je 39 stepeni. Šta najviše ide? Pa, Coca-Cola, gazirana voda, rosa, tako to. Sve se prodaje. Sladoled, odlično. Gradsku tropsku vrelinu i ugostitelji su hitro savladali. Skoro sve bašte imaju obezbeđen sistem prskalica. Sve je podređeno u žitku na asfaltu tokom leta. Imamo hladne limunade, sokove hladne i narod najčešće traži u ovako letnim danima hladne napitke kako bi se osvežio. A koji su to najčešće? Limunade, limunane sa mentom svežom, limunade sa ukusima, mojito, koktele osvežavajuće. U Kragujevcu je moguće solidno podneti vrućine jer su klimatizovani domovi, marketi, ustanove, institucije. Od ove statistike i dalje je daleko rashlađen javni prevoz, kao i pešačenje najdužim i najprometnijim gradskim ulicama, koji u svim pravcima koji vode ka naseljima uglavnom nemaju prijatnu hladovinu drveća. Zbog te činjenice svaki sugrađanin potvrdiće da je, kada se stigne kući, vrednost vode, klime, sladoleda sa početka ove priče višestruko uvećana.